Dobroveče, veliko mi je zadovoljstvo i čast što sam primio ovu nagradu, to je san svakog glumca. O ovome sam sanjao pre 19 godina kad sam upisao glumu. U stvari, lažem, sanjao sam da igram klasiku Hamleta, Romea, Juliju, bilo šta, samo da je neka glavna uloga. Međutim, s ovakvim izgledom bio sam idealna podela za Petra Pana u jednom dečijem pozorištu, low budget dečijem pozorištu. I kad čujem nekog glumca da kaže deca su najbolja publika, pomislim, prijatelju, ti nisi normalan. To može kaže samo glumac koji nikad nije igrao predstavu u večernjem terminu, ovako za stariju, ozbiljniju publiku. Jer ovakav nastup nema šanse da se prekine zato što je, ne znam, neko od vas progutao kliker. Gutajte klikere tokom nastupa, gurajte ih u sve šupljine na telu, show must go on. I onda mi kažu kao, da, ali deca imaju bolju maštu. Mislim, evo vam primjer da nemaju. Ulazim kao Petar Pan u publiku da se sakrijem. A zašto nosiš helanke? Pa zato što sam ja Petar Pan. Ako si ti pravi Petar Pan, ajde leti. Ne smem da letim, vidjet će me kapetan Kuka. A kako si došao iz Nedođije ako nisi leteo, a? Mamica ti je? Došao sam jednim brodom, sine. Kakvim brodom? Letećim brodom. Tako nešto ne postoji. Postoji. A gde ti je karta za taj brod? Nemam kartu. Znači, švercovao si se. Ti si, znači, neki kriminalac. Ne, nisam se švercovao, imam kartu. Pokaži mi kartu. Daj, dete, gledaj predstavu, teraj se u 3 pičke materine. A, mislim. Vaspitačice, Petar Pan psuje. Na kraju sam se potukao s decom u vrtiću. Ne, i dobio sam batine, nemoj da brinete. Bio u klinci kao nenormalni, jel? Uglavnom, zbog tog incidenta, mene su izbacili iz tog putujućeg pozorišta Pokisli vrabac i ja sam se penzionisao na početku karijere, što se kaže, okačio sam helanke o klin i potražio jedan dodatni posao tamo gde pare još uvek postoje, a to je marketing. Zaposlio sam se u jednoj od najjačih srpskih marketinških agencija, čuvena copy-paste, fuck you and delete, možda ste čuli. Tu sam shvatio koliko je marketing bitna stvar. Moraš da bi privukao ljude, moraš tako da radiš. I sve rade menadžeri. Oni vladaju svetom. I sve vrste menadžera su na engleskom. Account manager, brand manager, marketing manager, production manager, PR manager, assistant account manager, second assistant brand manager, marketing manager assistant. A ja sam kafe kuvarica Radojka. Pardon, catering manager. Sad, moj posao je bio da pišem reklame, znaš, i provalio sam kako se reklame pišu, što gluplje, to skuplje, jel? I imali smo jednog klijenta, proizvodi neku hemikaliju koju on zove sok. Boja, šećer, emulgator, voda. Sok za goste, što bi rekli domaćini, jel? A mislim, ko će svojima da daje taj otrov, jel? Uglavnom, hoće čovek reklamu, ne pita šta košta, samo da ubedimo ljude da je to zdrav i prirodan napitak. I tu ja stupam na scenu. Kakav naziv dati nečemu od čega svetliš u mraku ako popiješ previše? Nameće se ime Sokić Zdravko. Od najboljih plodova prirode. To staviš krupno napred, a pozadnji sitnim, najsitnijim slovima nabrojiš sve one svinjarije koje Zdravka čine neodoljivim, jel? Onda treba odrediti ciljnu grupu. Znaš, čim pogledaš onako sok, shvatiš ciljna grupa sirotinja. Podvrsta seljak. I odmah gađaš tu psihologiju. Pakovanje od 2 litre, idealno za svadbe i velika veselja. Hvala. Sljedeća stvar je koga uzeti za zaštitno lice. Sad pazi, to mora da bude neko koga vole i seljaci i urbana sirotinja. Nikola Tesla. Pazi koliko je to genijalno. M ne može da nam otkaže saradnju, M ga ne plaćamo, ne može da nas zajebava na snimanju,
Em je Srbin, školu učio u Sloveniji, tamo i kurve jurio, em je iz Hrvatske, znači pokrivamo sva tržišta, znate ga, brate, i vi, sve smo pokrili. Pa da znam, ali Tesla je mrtav, kako da ga snimamo? Animacija! Uzmemo njegov lik s novčanice od 100 dinara, taman toliko i košta sok, i odmah idemo na scenario. Scenario mora da pokrije sve ukuse. Naprimjer, Tesla vozi traktor, jednom rukom vozi, drugom pije onog Zdravka, prolazi pored neke mlade ribe, naći neku manekenku, ali da ne bude, nego da ima, a da opet izgleda pametno. Stavit ćemo i naočare s dioptrijom, to rešava problem pameti. Odlično. Dobro, znači Tesla prolazi pored manekenke, muva je, ono, klasično Teslino muvanje, gura sjelicu usta, sjelica svetli. Ribica se kikoće, ki. Brza montaža, svadba. Na svadbi svi viđeni ljudi tog vremena. Thomas Edison, Charlie Chaplin, Ray Charles, Yuri Gagarin i svi loču Zdravka. Tesla i manekenka dobijaju dete, mali ništa ne jede, pije onog Zdravka, raste. Tesla ore, muzika mora da bude recimo neki narodnjak, ali sa elementima heavy metala. Bam, flaša eksplodira, slogan Zdravko, da mladenci budu zdravi dok se beba pravi. To je mozak. I sad pazi, premijera reklame, ljudi gledaju i kažu, pa ne bi bre Tesla ovo pio da ne valja. A vidi kako mu je dete poraslo od ovoga. A on mrtav, a ore. Znači da je dobro. Cilj agencije je ispunjen, Zdravko se masovno prodaje. I sad, ja sam otkrio to, međutim, rad u marketingu je dosada na neki način, ako nemaš tu kreativnost. Ja sam poželeo to, ok, stand-up komedija, da razveseljavam ljude i pozovem jednu drugaricu, rekao, ti ćeš biti prva koju ću da razveselim, ajde, razveseli me, ajde. Rekao, si dobro, mislim ovako, si zdrava? Zdrava sam, super. Kako ti je na poslu? Super mi je na poslu. Dobro, kako ti je dečko? To me vide za njega budalo, Molim? Nismo više zajedno. Ne želim da pričam o tome. Samo ću ti reći da je on meni rekao da sam ja histerična. Jer ti misliš da sam ja histerična? Ne, rekao, ne. Ti si sve samo ne histerična. Hoćeš da popiješ nešto? Šta imaš? Imam pivo, imam rakiju, imam nešto za smirenje, možda neki šamar da popiješ, to bi ti prijalo u pičku, mater. Neću ništa da popijem, neću. I rekao mi je da sam ja neodlučna. Ja. Daj mi, molim te, jedan viski, daj mi rakiju, daj mi pivo, daj mi nešto za smirenje, daj mi. Ko smiri se, molim te, ispričaj mi sve šta ti se dogodilo, hoćeš da ti ispričam onako baš od početka. Rekao, samo udri. U redu. U početku je veliki prasak u kosmosu stvorio užarenu loptu koju zovemo planeta Zemlja. Ona se hladila tako što... A onda su došli dinosaurusi. Hitler se ubio i tako je završen Drugi svetski rat. A 5. oktobra 2000. smo svi bili na ulicama. Ja sad idem da šetam svog unuka Marka, više jebite. I 2,5 sata kasnije. A šta sam ja sve za njega radila? Ja sam za njega farbala kosu, lakirala nokte, išla 3 puta nedeljno u teretanu da se zategnem. Ja sam zbog njega... I rekla sam mu, ovo sam samo tebi uradila.
čupala sam obrve zbog njega, depilirala sam se zbog njega. Čekaj, rekao, ide u pičku, ma depilirala si se zbog, to si radila zbog se. Nisam, ja sam sve to radila zbog njega, on to voli da nema ništa. Rekao, čekaj. To je zamena teza, to je, šta to znači? Da nema njega, ti bi leti išla ulicom dlakava kao kivi. To je rekao isto kao kad bi on tebi rekao, znaš, spavao sam s tvojom najboljom drugaricom zbog tebe. Da ti vidiš kakva je to kurvetina. Spavao je s mojom najboljom drugaricom. Rekao, nije, samo kažem, zamisli. Mada je spavao s tvojom sestrom, ali to nisi čulo od mene. Ja, on mora da zna da sam ja lepa, da sam ja pametna i osjećajna. Rekao, čekaj, pusti njega da zaključi da si lepa i pametna. Simpatična jesi, budi zadovoljna time što imaš. To je moja životna filozofija. Nemoj da tražiš od života više, jel? Mislim, to je problem koji imaju sve ove zgodne ribe koje se slikaju polugole za ove Playboy, FHM, CHF, ŠP časopise. Znate na što mi... imaš savršeno žensko telo, vidimo ga na slikama, te slike za mene imaju određenu vrednost. Međutim, već na sljedećoj strani ono što umanji vrednost tim slikama, a to je intervju umetnice sa slike. Zašto pokušava da bude i pametna? Studira menadžment. Nemoj da pričaš. Omiljena knjiga mi je Alhemičar, Pola Koelja. Šta pa tako se i kaže? Ne. Toliko mi se dopala da ni jednu drugu tad nisam pročitala da mi ne pokvari utisak. Inače, jako sam zahvalna Bogu što mi je podario ovo telo. Ne seri, molim te. Kom Bogu? Jebote, zahvali se plastičnom hirurgu što ti od mitisera na grudima napravio sise. Ili nekom solarijumu koji je potrošio kilovate i kilovate skupe struje da bi ti danas imala ten ko pokojni Michael Jackson na početku karijere. Znaš, u slobodno vreme uzmem dvaogled pa proučavam svemir. Ko tebi traži da odgonetneš crne rupe, lutko? Drž se tih rupa koje smo videli na slikama, to nas zanima. Niko ne ide u WC s tvojom diplomom, nego s tvojim slikama. Znaš, crne rupe ostavi Stephenu Hawkingu, on se ne bi mešao u tvoj posao, ne bi se sliko za Playboy. Hoću da kažem, suština je, nikom se ne diže na stepen stručne spreme. Pa jeste, ne znam... Nijedna muška priča ne počinje sa matori, znaš kakva riba, ja joj priđem i kažem, dobroveče, šta si studirala? Nisi studirala, mršu pičku u materinu, taman sam teo da te ženim. Hvala vam ljudi, moje vreme je isteklo, hvala vam.